Zdravo ljudi, danas igramo Build Battle po prvi put na mom kanalu i zadali su nam lampu. Mislim da ću to nekako da uspem. Samo vidjet ću kako. Za 4 minuta. 4,5, dobro, nije bitno. Mislim da će da prođe. Nadam se da ću da budem barem 5. Šalim se u top 3. 3. barem. Pošto inače ovako ćemo. Idemo ovako da podignemo. Ovo je bila neka greška. Slučajno. Tako, podignemo se još. I lampu ćemo ovako. Idemo, uzmemo gold, najbolje finisher, odnosno zlatni blok. Evo tu se čuju moji roditelji. Tata ulazi u kuću. Tata snimam klip, vidi tamo. Izvinite. Inače, čuti deda snimam klip. Inače, ovo je, znači kao što sam rekao, prvi klip. Tako da ljudi, ajmo mi da se vratimo na kreativnost. Mnogo velika moja kreativnost. Na ovo jeste bre. Ajmo da pokušamo nešto. Da završimo za tih 2 minuta. Lele, ljudi, mi nema šanse da stignemo. Ovako. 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 Ma ne, najbolje kockasta lampa. To je ipak Minecraft, mislim stvarno. Pošto Minecraft svetu, odnosno Minecraft P, Pocket Edition za Android, neka bude kockasta. Ajmo brzinski, požurimo, hajde Aleksa. Ne mogu ja toliko brzo da gradim, ali vežbam, stalno ja igram Build Battle na Hypixelu. Inače, trebate da imate jedan account, svi mislim da znate za to. Na Google kucpinica P account napravite account. I onda kako ste tu napisali ime, tako se upišete u Minecraft. Ono gdje piše name, gdje piše Steve na početku kad uđete prvi put u Minecraft. I gotovo. Ajmo da pokušamo još nešto. To sam htio da pokušam. Tako. Uspjeli smo nešto da napravimo. To je super. Valjda na nešto liči. Preliči na drvo. Tako da otklonit ćemo. Nadam se da će ljudi shvatiti da nije lampa. Lele, svi kad dođu ovo super, samo da obeležim točevima, odnosno bakljama. Inače, pre kad sam imao onaj stari Minecraft 0.10, ja sam to sve zvao na srpski, naprimjer zlatni blok, drvo, daske ove drvetane, ove za sad ga zovem samo drvo. Ajmo da vidimo čisto Diamond Sword. Da vidimo ljudi kako smo napravili. Ovaj lik nije ništa. Sad će da mi bude kao neki bug. Da niko ništa nije napravio. Kao što im mogu reći. Mislim da ovaj lik nije loš. Ne znam sad kako to izgleda. Ajmo mi da sad čekamo da istekne ovo vreme. Čisto ovdje 2 toča.
O, čoveče, pa ovo nije, vrati, znači pup. Znači, stvarno pogledajte. Možda mislim na onu, ovo je neki bug, tako da daćemo mu pup kao i svi. Kao i svi. Ajde. Ovo je neki bug. Svi daju pup, tako da ću ja. Svi daju pup. Nešto buguje, Crazy Slump. O, bre, nisam to teo, čekaj da vidim ovo. Okej. Ovo. Okej. Ovo je neki bug, izvinite, nešto se desilo na Hypixu, tako da ću dam pup. Pošto ne mogu da vidim i najbolje da ne ocenim. O, pa čak ovo i nije loše. Dobro je zamislio ovdje samo da je završio, tako da bude. Komu da Legendary, brate, onda. Idemo šta će svi da daju. Pup, okej. Pup ću ja. Znači, ne volja. Idemo šta će ovi da daju. Svi pup, ovi je promenio, ali pup. A vidimo šta će da daju. Pup. Lele kuk. Oj, to good. Da. Vidimo šta će da daju pup. Okej, onda ću ja. Pošto ja ne mogu da vidim, oni sigurno mogu da vide. Opa. Mislim, stvarno. Super pup, brate, on je promašio skroz temu. Evo ga moje. A zašto pup? Ljudi, pogledajte malo bolje. Šta je ovo svi pup, svi hoće do pobede. Nisam ocenio, ajde pup. Šta ću drugo? I ko li je pobedio, samo me zanima. Ovaj. Pa ja nisam ni vidio to. Mislim da jesam, pa sam dao okej. I ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala vam što ste gledali video. Ja sam bio treći, nadam se niko nije vidio. Evo samo da vidim. Evo možete vidite moje koliko imam poena, koliko sam napravio blokova, koliko sam bedio. To je bilo to. Nadam se da ste uživali i